Nastavljamo polako i ovo izdanje jutarnjeg programa, nadam se da se polako već razbuđujete. Tema koju sam najavio negde na početku jesu srednjevekovne borbe. Naš gost ovog jutra, Aleksandar Urošević, Valjevac pre svega, ukoliko možemo prvo to da istaknemo, čovek koji ima zaista puno nekih hobija i koji se bavi sa puno zanimljivih stvari u životu, no jedna stvar po kojoj si negde i prepoznati ovde u Valjevu, a i šire, jesu svakako srednjevekovne borbe. U prethodnom nekom periodu bio si na zaista dosta turnira i na dosta kontinenta, eto i to da kažemo. Pa mislim da imamo sasvim dovoljno tema za razgovor ovog jutra. Dobro jutro, bolje vas našao i hvala vam na pozivu. Eto, Aleksandre, negde da krenemo od ovog poslednjeg turnira sa kojim sam ja upoznat i koji sam negde i video, jeste turnir koji je održan u Južnoj Americi, tačnije u Argentini, Buenos Airesu. Negde ono što meni jeste privuklo pažnju, negde po Evropi smo već negde i prepoznali srednjevekovne borbe i turniri se održavaju u različitim gradovima, različitim državama, negde su ljudi već upoznati o čemu se radi, kako i nekada je Srbija jedna, jel te, od zemalja koja jeste i kolevka negde svega toga i gde su održavali turniri, naročito je to Smederevo, da spomenemo, pre nekoliko godina, ali eto, odakle turnir u srednjevekovnim sportovima u Južnoj Americi? Zapravo, pre svega, Bohurt kao sport više ne poznaje granice. On zaista ima istorijski koren, ali to više ne mora da veže naciju, odnosno zemlju, da bi se tamo taj turnir i održao. Naime, ovaj turnir u Argentini koji je bio je zapravo i najveći turnir u celoj Južnoj Americi koji se ikada odigrao. I pre svega, organizatori turnira u Argentini, odnosno Buenos Airesu, su zapravo bili naši gosti prošle godine u avgustu na turniru Belih Orlova, čiji sam i ja inače član, u Beogradu, i jednostavno su ljudi oduševili celim ambijentom i počeli su da rade i da organizuju turnir upravo u Buenos Airesu. Naravno, mi smo iz Srbije pružili svu moguću logističku podršku koju smo mogli, naravno, na ovu distancu, u vidu saveta, na što obratiti pažnju i kako organizovati. I naravno, napravili smo tim, evropski tim, koji je upravo otišao i učestvovao na turniru u Buenos Airesu. Eto, negde pogledat ćemo i neke snimke sa turnira, eto, organizatori se potrudili, dokumentovali su sve to prilično dobro, pa ćemo imati priliku i da vidimo kako je sve to izgledalo. Zaista, dosta takmičara, i ono što jeste meni nekako prvi logistički problem koji mi pada na pamet jeste kako ste preneli svu tu opremu do Argentine. Znamo da vi sami pravite sve ono što nosite na turnirima, sudije to posle pregledaju pred izlazak na borbe, ali kako je izgledao taj deo svega? Zapravo, cela ta naša oprema koja je trebala da ide sa nama i zapravo koja je otišla sa nama mora da se popiše, odnosno morate napraviti atakarnet. Otprilike kao muzičar što radi sa svojim instrumentom. A znamo da je i njima to komplikovano, mogu misliti kako to je. Da, nama je to još komplikovanije i zapravo najveći problem smo imali u Italiji kada smo presedali, pošto smo išli iz Beograda za Rim i onda iz Rima za Buenos Aires, gde smo imali problema sa njihovom carinom ili već kontrolom. Nismo mogli da objasnimo zaista šta mi to tamo radimo. I uglavnom, posle manje peripetije, uspeli smo da to prebacimo za Buenos Aires i stigli smo bez problema. I ono što moram da napomenem je, u povratku nismo imali apsolutno nikakav problem u Argentini, znači u zemlji koja je jako mlada zemlja, koja nema srednjevekovnu kulturu, koja zapravo i jako malo i poznaje svu tu opremu, nisu nam pravili nikakav problem. Tako da, bez problema smo stigli nazad u Srbiju. Eto, njima je to možda negde i egzotično, odnosno navikli smo negde to i deo naše kulturnog nasleđa, naročito ovde u Srbiji, negde na Balkanu, no eto, pretpostavljam da nije bilo lako aklimatizovati se na Argentinu i sve ono što Južna Amerika nosi sa sobom, koja jeste negde, čini mi se, dijametralno suprotna od Evrope po mnogo čemu. Da, zapravo je neverovatno opisati koliko je ta zemlja, odnosno ceo narod, koliko je različit u odnosu na bilo šta iz Evrope. Ne samo na nas, nego na bilo šta iz Evrope što možemo sresti. Naime, mi smo otišli nekih 7 dana ranije pred turnira upravo da bi se navikli na temperaturu. Znali smo da je kod njih leto, iako je kod nas bila zima. Za sve ono što smo mogli da pomislimo da će nas očekivati, nismo spremni bili. Jednostavno, temperatura je bila 38 stepeni. Sad, to nije velika temperatura, ali ogromna vlažnost vazduha. Tako da smo to shvatili 5 sekundi pošto smo izašli sa aerodroma, da bi kasnije narednih nekoliko dana se pokušali navići na tu klimu i sve ostalo, ali do dana turnira, kad smo proveli nešto više od 6 sati u oklopu, jednostavno je bilo nevjerovatno teško. Zapravo, najveći naš protivnik bili su vremenski uslovi, gde je vlažnost vazduha prelazila 80%. Da, to mi ne možemo da pojmimo koji živimo ovde u Beogradu. Da, mi to nemamo nikada. U sred leta, kada su ogromne temperature u Srbiji, mi to nemamo. I ono što moram da napomenem, da Argentina, iako jeste u velikoj krizi, iako je inflacija preko 200%, iako imaju veliki problem sa kriminalom, iako smo videli gomilanih uđerica, odnosno favela, kako se nalazi, Argentinci kao ljudi imaju jako veliku dušu. To moram da priznam i to je ono nešto što možda blago nas veže. Naime, mi smo odmah počeli da tražimo prostor gde bi tamo trenirali i našli smo jednu, da kažem, čovjek teretanu u centru Buenos Airesa i otišli smo da iznajmimo salu za treniranje, odnosno tamo gde postoji tatami, vreće za udaranje i tako dalje. Ušli smo i reč španskog mi ne znamo. Mislim, niko od nas ne govori španski. U Buenos Airesu retko ko govori engleski. Nekako smo se sporazumeli sa vlasnikom, rekli smo zašto smo došli i čovek nam je dao da koristimo tu salu za treniranje, koja uopšte nije mala, potpuno besplatno. Mi smo tamo trenirali 7 dana potpuno besplatno i jednostavno čovek je bio fasciniran da smo mi zapucali iz Srbije, iz Beograda, iz Valjeva, otišli u Buenos Aires, on ne verujem da i zna gde je Srbija, možda je mislio pre da je Sibir ili tako nešto. Što je još egzotičnije, verovatno. Da, jednostavno, tako nešto da se dogodi, ti nemaš reči za to. Naravno, to je bilo i drugih ljudi koji su trenirali, to je ogromna sala. Ljudi, kada su bili naši treninzi, su prestajali šta god da su radili. Oni su gledali kao na turniru. Mislim, bilo je uživanje i za nas i za njih. I moram da napomenem da u svakom kompleksu, odnosno u svakoj zgradi, u svemu, u bilo kom objektu, oni imaju rezervoare sa vodom, jer imaju jako velike probleme sa vodom i svaka kuća, svaka zgrada na krovu ima rezervoar sa vodom koji pravi pritisak koji vi možete da koristite. I naravno, nikad taj rezervoar nije dovoljno velik i uvek žuriš što pre da završiš trening, da bi imao vode da se istuširaš. I sad oni imaju problema između toga, između sebe, ali nama nikada nije falilo. Znači, nije samo bila dobrota tog vlasnika celog tog kompleksa za treniranje, već i drugih ljudi koji su trenirali u isto vreme kada mi i pazili da imamo sve potpuno besplatno. I negde čini mi se dočekali vas kao da ste njihovi. Pa mislim da su nas dočekali bolje nego da smo njihovi. Pošto jednostavno, iako je velika nemaština, tamo možete često vidjeti ljudi da spavaju na ulici, retko ko se obaziraju na to. Gotovo niko se ne obazira. Da, negde im je to normalno, normalizovano stanje. Ali ovo što su učinili prema nama kao strancima, to nas je oduševilo. Eto, da se vratimo negde na Bohort. Kako je sam turnir izgledao, eto, u snimcima koje ćemo videti, zaista je tu dosta takmičara i sve to negde organizovano na dosta visokom nivou, no zanima me šta je ono što je po tebi, šta misliš, šta je ono što je Argentince toliko privuklo srednjevekovnim sportovima? Da li je to samo ta egzotika ili ima tu nešto više? Zapravo, Bohort kao sport je jako popularan, mislim, bude sve popularniji i Argentina je na sceni možda čak i duže nego Srbija. Zapravo, mi nismo do 2014. napravili nacionalni tim, mislim da su oni možda čak 2013. to uradili, ali njima je to više bilo, da kaže čovek, neozbiljno i u smislu više se okrenuli ka fantaziji nego ka istorijskoj rekonstrukciji. No, kako vreme prolazilo, standardi su postavili sve veći i veći i onda su oni to i prihvatili i napravili su taj turnir upravo u Buenos Airesu, gde su pozvali celu Južnu Ameriku, gde uopšte nije bilo malo timova, iz svake države Južne Amerike je došao i po jedan tim i jedan tim iz Evrope. I naime, na tom turniru moram da priznam da su prisustvovali ambasador Srbije koji je u Buenos Airesu i upravo i sveštenstvo, odnosno monasi Srpske pravoslavne crkve u Buenos Aires. Koji su vam negdje bili podrška tokom takmičenja, kako sam vidio i na snimci. Da, tako da nam je srce bilo puno, da su naše sveštenstvo, naša crkva, naši monasi su ostali sa nama kroz celu tu nedaću, celo takmičenje, dodavali nam vodu, pomagali nam u svemu, nosili nam led i sve živo. Moram da priznam, i ambasador i njegova cela porodica je isto bila tu zajedno sa nama. A kada se nalazite 12.000 km od kuće, to vam je ogromna pomoć. Takođe, mi smo u prvom krugu takmičenja, pošto imali smo nekoliko faza takmičenja, imali ste kvalifikacije i kasnije je posle bilo eliminacijne nokaut faze. U prvom tom kvalifikacijnom delu smo jako brzo, jako lako pobedili konkurenciju, međutim, shvatili smo da ta temperatura i ta vlažnost utiče mnogo na nas. I morali smo, ja sam prvi put ikada u životu koristio led za hlađenje. A pritom, borio sam se u Manasiju, u Smederevu na plus 40 u sred avgusta. Oni koji su bili znaju da tu nema nikakvog hlada, konkretno u Smederevu, i kad je toplo i ljudima koji su ovako u majici, da kažemo, mogu misliti kako je vama ispod samih oklopa. Dakle, osjećaj tamo je bio zbog te vlage još negde goriji. Tako, još teži, i turnir je potrajao sve do 1 posle ponoći. Da, poslednje slike sa finalnih borbi su u mraku, kako sam sam vidio. Tako je, da, a krenuli smo negde oko 3 sata. Trebalo je to sve izdržati, samo i vremenski, tako, kada posmatramo, i nositi sve, celu tu opremu, a kamoli izdržati i borbe još povrh svega toga. Koliko su ti borbe negde bile fizički zahtevne? Ti sam si rekao da su protivnici... Nisu, najiskrenije nisu, ne samo meni, celom timu. Borbe, da kažem, u kvalifikacijama nismo imali realno, nismo imali konkurenciju. Kasnije, nokaut fazi, bilo je, da kažem, malo težih timova, međutim, jedan od favorita koji je bio iz Brazila, New Order se zove tim, koji smo očekivali da ćemo imati velike probleme sa njima u nokaut fazi, pobedili smo vrlo lako. Međutim, u finalu smo imali tim iz upravo Argentine, koji se zove Valheres, i zapravo taj tim nam je možda zadao najviše muke. Opet, jesmo mi pobedili, ali su oni bili na domaćem terenu i moram da priznam da ja veće Argentince od ljudi u Valheresu nisam video, ni na ulici, nikada, ni pre, a to su zapravo bivši igrači ragbija koji se penzionisali, mislim, penzionisali, oni imaju tu 35 do 40 godina. Da, ali ragbi jeste prilično popularan u tom delu sveta, možda ljudi toga nisu svesni, ali... Ali to su stvarno bili veoma veliki, jaki ljudi, i moram priznati da je najteža borba bila sa njima, međutim, to je već bilo 12:30 posle ponoći i naša poslednja borba, gde je da jednostavno od temperature više nismo mogli, jedno smo se kretali, ali smo i to pobedili, jer morali smo da pobedimo, nismo došli iz Evrope da bi izgubili. Ste već prešli toliki put. Tako je, da, a mada je bila zanimljiva priča da niko zapravo nije znao ko smo. Niko nije znao ko smo i skroz su nas podcenjivali. Mislili su kao, ok, dolaze neki Evropljani, nisu ni nešto bitni, kao, mi ćemo podeliti kao titul između sebe i mi budemo prvi. Takođe, i drugi tim, odnosno treći tim, koji su treću titulu, su bili Crni Vukovi, upravo iz Argentine, koji je na turniru pre 2 godine koji je bio u Argentini, bio poslednji. I jednostavno, ljudi su toliko trenirali, toliko su se dali na tom turniru da su iznenadili sve, apsolutno sve, i uzeli 3. mesto. Eto, ovde su bile borbe 5-5 na ovom turniru, je li tako? Između ostalog, 5-5, bile su borbe 1-1 u kategoriji štiti mač, dvoručni mač, mač i bakler, u muškoj i ženskoj kategoriji. Da, zaboravio sam da napomenem da smo uzeli prva mesta i u štitu i maču, dvoručnom maču i maču bakleru u muškoj kategoriji. Eto, zaista ste se vratili sa dosta medalja. Uzeli smo i sve medalje. Od prilike. Tako je, spomenuo si i žensku kategoriju. Kako je tu negde bila konkurencija? Ako si stigao da ispratiš samo to da te pitam. Nisam baš puno, mislim, zapravo nisam stigao uopšte, ali znam da je bilo, ako se ne varam, 5 timova. I bile su sve kategorije ove duelne, ali nažalost ne znam ko su pobednici, tako da... Ali eto, postoji interesovanje čisto i... Da, svakako u svetu. Ne mogu da kažem da postoji isti broj muškaraca i žena koji se bave ovim sportom, ali generalno žene su jako brutalni i nemilosrdni borci u odnosu na nas. odnosno muškarca. Muškarac će se nekad i sažaliti da te udari negde gde ne bi možda trebalo. Žena to nikada neće. Žena će drugu ženu da otpustit će svu agresiju upravo na njoj. Tako da te ženske borbe su prilično agresivne. Eto, negde, kada se sve sabere i oduzme, čini mi se da su utisci sa turnira u Argentini prilično pozitivni negde. Sa turnira, da, sportski deo svakako. Ne mogu sad da kažem da Argentina kao Argentina je prelepa zemlja, odnosno priroda im je prelepa, ali nažalost ta recesija i ta inflacija je uzela velikog maha. Čini mi se negde da im je definitivno i ne poznajemo dovoljno taj deo sveta, više imamo neke predrasude nego što stvarno znamo šta se dole dešava. Da, ali opet moram da kažem da je srpska zajednica u Argentini prilično velika, iznenađujuće velika. Pored crkve u Buenos Airesu, koja se nalazi zapravo u najstarijem delu Buenos Airesa, mi imamo dole nekoliko crkava i nekoliko čak manastira. Imamo čak ženski manastir. Eto, a mi toga ovde nismo svesni uopšte, čini mi se negde. Nismo, nisam ni ja bio. Ono što je zanimljivo da, u redu, svi očekuju i svi misle da je to zajednica koja je otišla posle Drugog svjetskog rata, odnosno Srbi koji su posle Drugog svjetskog rata otišli sa Argentinu, ali ne, tamo su ljudi koji su čak pre Prvog svjetskog rata otišli za Argentinu. Naša crkva je starija od Prvog svjetskog rata u Buenos Airesu. Ja, dosta ljudi je odlazilo u Južnu Ameriku, naročito iz Crne Gore i tih nekih... I Hercegovina, tako da postoji negde, to je ukorenjeno, ali mi toga negde nismo svesni. Da, bilo je zanimljivo da smo sreli ljude koji na majicama nose dvoglavu gorla, nose simbol triglava, ne znaju šta je. Mislim, kao, rekli smo, kao, pa to je kao iz naše stare države. Dobro, koja je vaša stara država? Pa kao iz Kraljevine Jugoslavije. Rekao, dobro, vi ste šta? I sad oni nama kažu Srbi ili Crnogorci i tako dalje. I onda kao, pa to je iz naše države. I onda stupiš u komunikaciju s njima, ali oni uopšte više nemaju, izmešali su se sa Špancima, sa Argentincima, više nemaju uopšte karakteristike kakve mi imamo. Ali opet svakako bilo zanimljivo ih videti toliko daleko dole. Da, negde kao Irci u Americi, tako da poistovetimo s onim što je iz popularne kulture. Otprilike tako, mada najzanimljivije mi je bilo kad sam upoznao Juana Andrijaševića. Čovjek se zove Juan, mislim, svi su njegovi Argentinci, ali mu je prezime uvek bilo zanimljivo. I čoveka, znamo se nekih 10 godina već, ali nikad se nismo, da kažem, nikad nismo bliže razgovarali. I dole smo imali prilike i ispostavi se da njegovi Andrijaševići, našli smo čak i pleme, odnosno porodica Andrijaševića koji dan danas živi u Crnoj Gori. I čovjek je stupio posle ovog turnira u kontakt sa njim. Eto, možemo reći da sport spaja ljude, negde na kraju krajeva, no negde u najavi kada sam spomenuo da si bio na više kontinenta u poslednje vreme, hteo bih čisto negde i to da pređemo, dobro, ok, vratit ćemo se sada malo u Evropu, turniri se uglavnom održavaju, da kažemo, na starom kontinentu, negde tokom godine i vi tu imate i više prilike negde da učestvujete u zemljama u okruženju, no dva neka turnira na koje sam hteo da se fokusiramo su u Italiji i Rusiji. Da, upravo sledeći turnir na koji odlazim će biti u Livornu. On će biti 9. maja. Tako da vraćamo se na stari kontinent. Na tom turniru će učestvovati timovi iz Španije, Francuske, Italije i Srbije. Nadam se da ćemo tu osvojiti najsjajnije odličije, a posle Argentine, a pre Livorna, smo bili na turniru u Sankt Petersburgu. Turnir se zove Rekon i to je jedan od njihovih, odnosno ruskih, najjačih turnira koji inače imaju. A Rusija i negde jeste kolevka svega. Da, Rusija, zapravo začetnici celog sporta su Rusija, Ukrajina, Poljska i Belorusija. Nažalost, zbog cele ove situacije u svetu, Rusi i Belorusi ne mogu da odu ni na jedan turnir van Rusije, odnosno sem u Kinu i u Srbiju. Naši su gosti već nekoliko puta i bili. I najjači borci i najbolji borci, vrhunski sportisti i sport je na najvišem nivou u Rusiji. Oni imaju preko 19.000 boraca, nekoliko različitih škola širom Rusije. Tako da smo bili na turniru u Sankt Petersburgu, nažalost, pored jake konkurencije, nismo mogli da ostvarimo neki, da kažem, zapažen rezultat, odnosno gde bi rezultirala medalja, ali smo imali jako dobre borbe sa vrhunskim timovima i uopšte nismo bili loši. Ali opet čini mi se su to neke turnire na kojima je važno i pojaviti se, ako ništa, i negde videti gde su drugi, pokupiti od njih neke cake. Da, recimo, na svetskom prvenstvu vama je dozvoljeno kao nacionalnom timu da pošaljete 3 tima. Ruska 3 tima su svakako bolja nego, pa da kažem, 80% svetskih timova. I onda kad se vi borite u takvom nekom nivou, vi ćete imati svakako mnogo bolji rezultat kasnije na svetskom prvenstvu. Isto ono što si malo pripomenuo, svetsko prvenstvo je 2019. bilo u Smederevu i moram da najavim da se posle 6 godina vraća ponovo u Smederevu. 2025. godine će ponovo svetsko prvenstvo biti u Smederevu pod imenom Bitka nacija i to je prvo svetsko prvenstvo posle korone i posle cele ove situacije u svetu. Eto, negde radujemo se tome, ali pretpostavljam da i pripreme svega toga neće biti lake. Videli smo svi kako je to izgledalo u Smederevu, čini mi se si i tada postavili lestvicu prilično visoko te 2019. Upravo to svetsko prvenstvo je bilo najbolje ikada organizovano svetsko prvenstvo. To su svi rekli. Mislim, imali smo 43 zemlje učesnice, negde oko 2700 takmičara, cela tvrđava je bila puna. Tako da sada ćemo vidjeti 2025. Očekujemo veliki odziv i vidjet ćemo šta ćemo sada uraditi. Čini mi se i ta 2019. bila ključna negde za promociju sporta, za promociju bohorta u Srbiji. I pre toga su postavljeni dobri temelji, ali čini mi se nakon 2019. to krenulo prilično nekom bržim nekim putem. Jeste, svakako i mi smo morali da odlučimo sami sa sobom da li će nam to biti hobi ili ćemo morati da se posvetimo profesionalno tome. Tako da udruženje s kog ja dolazim, Beli Orlovi, i cijelo naše članstvo je stalo iza svetskog prvenstva 2025. koje ćemo da organizujemo i svakako smo dokazali i sebi i celom svetu da smo sposobni da organizujemo vrhunske svetske događaje sa velikim brojem gledalaca i sa velikom promocijom. Takođe imamo gomilu tvrđava, istorijskih mesta koje možemo upravo da iskoristimo za tako nešto. Ja se nadam da ćemo u budućnosti uspeti i kod nas u Valjevu napraviti nešto slično, pošto definitivno je Valjevo grad koji zaslužuje da ima promociju istorijske kulture, upravo kulture srednjeg veka. Ne znam koliko ljudi, uopšte, verovatno, veliki broj ljudi je bio na Gracu. Mislim, svakako, svi su bili na Gracu. Ali ne znam šta se još nalazi. Ali zapravo ne znam šta, zapravo ne znaju, ne samo ljudi iz Valjeva, ali ne znaju, cela istorijska zajednica Srbije ne zna, za tvrđavu Brankoviću i njenu stratešku snagu koju je imala u tom periodu. Ne samo to, najstariji srpski mač se nalazi u Valjevskom muzeju. Mislim, rekonstrukcija tog mača je krenula pre nekoliko godina i tekla u lepom i u dobrom pravcu, ali nažalost mi nismo ništa više napravili od toga. Tako da imamo jako mnogo da ponudimo, a mi to za sada nismo radili i nadam se da ćemo raditi u budućnosti. Da, negde i da se vratimo i na onu priču o Argentini, negde nismo svesni nekih stvari koje su oko nas, a to nam je u najbližoj okolini, to mnogi ne znaju gde se ta tvrđava nalazi, to je njeni ostaci, ali i kada pogledate njenu poziciju i njenu okolinu, tek onda shvatite koliko je ona tada bila važna i koliko je bio poduhvat uopšte izgraditi je to. Da, svakako, ta tvrđava datira na 4. vek nove ere. Mislim, imamo tamo crkvu iz tog perioda, grad je bio naseljen do 11. veka, mi Valjevo pod imenom Valjevo imamo tek od kasnog 13. veka, odnosno početka 14. veka. Da, tada se prvi put pojavljuje u spisima dubrovačkih trgovaca. Tako, ali to je kao pominjica, gde je Valjevo bilo, gde je Valjevo zaista bilo. Mi taj podatak nemamo. Nažalost, tvrđavu u Slovcu smo pola samleli i pretvorili u asfalt i ugradili u autoput. Ono više ne postoji. Jako mali deo postoji, ali mi zaista dole i ne znamo ni kako se zvala, ni ništa ne znam. Mislim, sad pričamo o tome. Nalazište u Petničkoj pećini gde imamo grobnicu iz kasne antike za koju ne verujem da iko i zna. Tako da imamo jako toga mnogo da ponudimo i trebalo bi svakako da ponudimo. Eto, i nadam se da ćemo sve to što negde radite moći u tom nekom obliku da pogledamo i ovde kod nas. Nadam se da hoćemo, jer upravo ja nisam jedini čovek koji se bavi ovim sportom, ima momak koji se mnogo duže bavi od mene, to je Jovo Mičentijević, moj kolega iz tima, on je upravo iz Valjeva i moram da kažem da taj ceo motor bohort scene u celoj Srbiji, generalno srpskog nacionalnog tima, je upravo davni iz Valjeva. Tako da prvi sastanak, prvi trening, sve prvo smo imali u Valjevu, što na pećini, što na najlepšem mogućem mestu u celoj Srbiji, to je Valjevo. Eto, drago mi je negde što sam sve ovo čuo, eto, nadam se da ćemo imati priliku i negde da zabeležimo i, što se kaže, uživo sve to što radite i da negde ostavimo taj dokument. Zaista radite puno toga zanimljivog, interesantog i kroz udruženje. Eto, spomenuo si Smederevo, ali eto i šta sve imamo ovde negde u Valjevu, u okolini, ali čini mi se da je nebrojano lokacija širom Srbije na kojima takođe može nešto da se organizuje. Da. Dosta je tu negde tvrđava ostataka. Mi organizujemo kao udruženje na nekoliko tvrđava, ali ne možemo ih pokriti sve. Jednostavno, Srbija je jedna lepa kolevka cele istorije i mislim, mi nismo svesni koliko zaista realno i imamo. Ako kažemo da je, recimo, u periodu kralja Milutina, kada smo imali rudnike srebra, 1/4 evropskog srebra dolazila upravo iz Srbije. To je ogromna količina. Da su ljudi iz čitave Evrope dolazili ovde da radi, što je danas ne pojmio. Da, iz cijele Evrope, ali moram da napomenem, Sasi, odnosno Nemci, su dolazili i radili u našim rudnicima, jer naš čovjek nije hteo da ide pod zemlju. Zamislite situaciju sada, u današnje vreme, da Nemci dolaze u Srbiju da rade poslove koje mi nećemo. Mislim da je to sasvim dovoljno negde objašnjenja, shvatimo važnost Srbije tada na mapi Evrope i političkoj, i vojnoj, i ekonomskoj. Na kraju krajeva kakva je to sila bila i činjenica da su se tada najveći rudnici nalazili ovde od Novog Brda, pa da krenemo i dalje. Da, i još jedna stvar koja je obavezno se mora napomenuti, a to su slobode koje smo mi imali. Odnosno, naše društvo srednjeg veka je bilo jako slobodno. Recimo, u Evropi ćerka nije mogla oca da nasledi. U Srbiji, odnosno u srpskim zemljama je mogla. Naš najstariji pravni pisani dokument je upravo između dve žene, koji se datira na drugu polovinu 12. veka, gde jedna drugoj prodaje neku zemlju. Znači da su posjedovale to, jednostavno... I da su mogle da trguju. I da su mogle da trguju i bili ravnopravni članovi. Upravo knjeginja Milica je vladala sa svoja dva sina, sa Stefanom i sa Vukom do njihovog punoletstva, kad su oni preuzeli Srbiju. Ja ne znam da to jedna evropska zemlja je mogla skroz do kraljice Elizabete u Engleskoj, a to je već 16. vek. A u nekim zemljama Evrope i do 20. Tako je. Ali eto, Aleksandre, hvala ti na ovoj iscrpnoj priči. Čini mi se da smo se dotakli negde zaista puno tema i da će biti negde i razloga da se ponovo vidimo u studiju Televizije Valjevo, kada bude ponovo nešto interesantno. Hvala i tebi na izdvojenom vremenu ovog ponedeljka. To bi bilo sve za ovaj deo jutarnjeg programa. Nastavljamo sa reklamama, pa se vidimo ponovo u studiju.